Jen je jedina preživela na pustom ostrvu. Ovo nije obično ostrvo, jer stvorenje zvano čovjek Aikula počinje da lovi Jen. Kako ide priča, počet ćemo od početka horror thrillera, Sweetheart, uživajte uz film ukratko i zavalite se jer krećemo. Žena po imenu Jen je izbačena na obalu na pustom ostrvu, kada dođe sebi, pronalazi čovjeka kojeg poznaje po imenu Brad, također izbačen od mora u blizini, Bradu viri veliki komad korala iz stomaka. Ona pokušava da mu pomogne, ali on umire od povrede. Pre smrti Brad je pitao, da li si videla? Jen je očigledno jedina na ostrvu, ona izvlači pištolj za signalizaciju sa Bradovog prsluka za spasavanje. Istražuje malo ostrvo i pronalazi stvari koje su ranije ostale od ljudi koji su imali istu sudbinu kao ona, Jen pronalazi malu kutiju i šibice u tim stvarima. Nakon olujne noći, pronalazi nekoliko mrtvih riba nanesenih na obali, Jen također pronalazi unakaženu mrtvu Aikulu među njima, dok luta ostrvom, Jen nailazi na neke grobove ljudi koji su nesrećno završili tamo pre nje, Jen zatim sahrani Brada blizu obale, pa koristi jednu od šibica da zapali vatru i isprži ribu koju je pokupila sa plaže. Sljedećeg jutra Jen pronalazi Bradov grob otvoren i njegovo telo je nestalo, shvata da nije sama uprkos tome što naizgled niko drugi nije na tom ostrvu. Tada Jen odmah pravi sebi koplje. Sljedećeg dana, Jen vidi neki svoj prtljag i druge stvari kako plutaju blizu ostrva. Ona pliva ka njima da ih uzme i primeti ogromnu rupu na dnu okeana koja je blizu obale. Te noći Jen čuje avion tačno iznad nje. Ona ispaljuje baklju, ali bezuspešno, dok baklja pada u okean. Jen vidi siluetu nekog stvorenja kako izlazi iz vode na ostrvo, zatim ga čuje kako ispušta jezive zvukove dok hoda pored lišća ispod kojeg se ona krije. Ovo je očigledno stvorenje koje je otelo Bradovo telo. Pošto ne pronalazi, Jen povlači se u okean. Sljedećeg dana Jen pokušava da ode sa ostrva plutajući na svom prtljagu i prsluku za spasavanje, ali je previše nestabilno i odustaje, kasnije pronalazi šuplji balvan u kojem će spavati. Jen je noću probudilo stvorenje koje napada njen zaklon, ali ono na kraju gubi interesovanje i odlazi. Kada osvane, Jen uspeva da kopljem ubije malu Aikulu, okači je za vrh drveta i sakrije se u obližnju rupu koju je iskopala u pesku. Nažalost, Jen zaspi. Kada se probudi vidi da je stvorenje skinulo Aikulu sa drveta i verovatno je pojelo, iznenada telo druge osobe koju Jen poznaje isplivalo je na ostrvo. Ona vezuje i taj leš za drvo i ponovo se vrati u rupu i čeka. Ovog puta ostaje budna dovoljno dugo da bi vidjela stvorenje kako izlazi iz okeana. Ogromno je, lako dopire do leša okačenog na drvetu. Također je očigledno veoma snažno, iako drugi avion prolazi iznad nje. Jen ne može da pokuša da signalizira zbog stvorenja u blizini, koje pojede leš i vrati se u okean. Jen napravi improvizovanu ležaljku visoko na drveću i nada se da će naveče tu biti bezbedna. Kasno te noći, stvorenje izlazi na kopno, uspeva da je pronađe i također sruši viseću ležaljku. Jen tada beži za svoj život, a stvorenje pliva uz obalu kako bi je pratilo. Ono skoči nazad na kopno ispred nje, a Jen ga ubode svojim kopljem. Tada stvorenje udari Jen i savlada je, međutim grmljavina uplaši zver i ono beži nazad u okean. Sljedećeg dana Jen vidi čamac za spasavanje sa šatorom kako pluta u blizini, počastvovani su još dvoje ljudi na ostrvo koje poznaje. Njen dečko Lukas i Bradova devojka Mia silaze sa čamca i zagrle se sa njom. Jen ih nagovara da pobegnu sa ostrva na čamcu što je pre moguće. Zatim im ispriča za čudovište, koje je umalo ubilo dok je zarobljena tu na ostrvu. Ali misle da Jen to samo zamišlja u svojoj glavi i odbijaju da odu, dok pričaju saznaje se da su imali nesreću i da je brod na kome su svi zajedno bili potonuo. Mia i Jen razgovaraju o svojim iskustvima. Mia kaže da bi umiranje na čamcu bilo užasno, dok Jen tvrdi da je boravak na ostrvu još gori. Kada su Lukas i Mia ponovo odbili, tada Jen pokušava samo ona da ode na čamcu, ali njih dvoje je uhvate i Mia je onesvesti. Tek navečer Jen dolazi sebi i shvata da je vezana za drvo, odmah počinje da trlja konopac koji je vezuje da bi ga skinula i oslobodila se. Tada Mia priča o tome kako je Jen nepoverljiva, također zbog incidenata pre ostrva i da ne veruje da stvorenje postoji. Lukas pokušava da razgovara sa Jen, ali par počinje da se svađa. Kroz priču postaje očigledno da su ostali na brodu bili njegovi prijatelji. On iznosi da se Jen loše ponašala na brodu i da je pretio da će raskinuti sa njom. Lukas počinje na sav glas da viče kako Jen nema gdje da živi, da nema para i da nema život bez njega. Ogorčen je šta je sve uradio za nju, a ona bi ga ostavila na ostrvu. Jen ne mari ni za šta od ovoga i samo zahteva da je pusti.
Oni odjednom čuju Miju kako vrišti i stvorenje kako reži, Luka strči ka Vrisku i vidi stvorenje koje napada Miju, pokušava da ga odbije od nje bakljom, ali ga on odbaci silovitim udarcem. Jen se oslobađa svojih vezova i juri ka njima, baš na vrijeme da vidi Miju kako je stvorenje odvlači u more. Sljedećeg jutra Jen ubeđuje Lukasa da pobegnu na čamcu, tada par zapali vatru koristeći posljednju šibicu i isprže svu ribu. Natovare čamac i krenu, ali odmah ih napada stvorenje, iako su ispalili svoje rakete na njega. Ono probija dno čamca i povlači Jen u vodu, tada imamo prvi put jasan pogled, otkrivajući da je to stvorenje nalik čoveku i Aikuli, kandžastih ruku i nogu sličnih čoveku, ali glava i škrge su kao kod Aikule. Dok odvlači Jen ka svojoj rupi na dnu okeana, Jen ga ubode džepnim nožem i on je pusti, zatim Lukas uskače da pokuša da pomogne, ali je napadnut od stvorenja. Dok Jen bespomoćno posmatra, čovek Aikula hvata Lukasa i uvlači ga u svoju rupu. Jen pliva vrativši se na ostrvo gde pronalazi nasukan i uništen čamac, onda spasava vatru da se ne ugasi. Znajući da nema drugog izbora, Jen počinje da se sprema za borbu protiv stvorenja, pravi veći broj koplja i podmeće gomilu za vatru. Ona onda piše pismo u kojem je detaljno opisala svoje provedeno vrijeme na ostrvu u slučaju da ne preživi, napominjući da ljudi imaju problem da joj ne veruju ceo njen život, ali da joj moraju verovati za ovo. Te noći, čovek Aikula se ponovo pojavljuje. Jen ga okružuje vatrom i ubada ga nekoliko puta, ono je na kraju odbaci, izbijajući vazduh iz nje. Ona se oporavlja taman na vrijeme i nastavlja da ga udara granama i kamenjem, ali ga i ubada nožem, stvorenje joj zadaje nekoliko udaraca, ali ništa fatalno, i konačno čovek Aikula pada od zadatih rana i Jen ga probija kopljem. Također Jen obezglavi stvorenje tako da ima dokaz o svojoj priči, tada kamera se odaljava i pokazuje se da je 1/3 ostrva u plamenu posle bitke. Jen stoji kao pobednik na obali, ali njena sudbina je upitna, jer još uvijek nema načina da pobegne sa ostrva. Hvala na gledanju, ukoliko želite da podržite rad kanala i vidite još ovakvih videa, lajkujte i zapratite film ukratko.